Svati se, špakuje. Evo ga, Maga. Kaži prvi sektor. Jel možda ni slikaš ili ni snimaš? Ne znam. Režira. Čuti što manje kažeš. Bolje za tebe. Tata će mi pogleda sutra to pa će te krsti čovjek će rekao. Više ga to gleda, ne sikiraš. I to samo tebe snima, vidiš? To je širok kadar, bre. Evo da ga dupe široko. Canon je to, bre, to širok kadar. Široko ugao, ja? Aj ti si mi dao teo kadar, jedem ga. Ti se znao, Bete, kako ti znao? To na globu. Gledajte, Martino Volka, gledajte. Sateliti. Ja sam trenirao nekad. Šta si ti nejao? Da ne kažeš Od sivača. dizanje, od patku. Ti veruješ da sam ja na mrtvo dizanje, bre, 300 kila dizao, čovjek. Ne veruješ? Ne verujem. Ne verujem vi. To je isto bilo kad bi mene i Božo sad podigao. Da, Bog! Lepo ti Ljudi, je! možda se kune, bre, znaš što te ono podigao? Ti istrđan Ivanja to I priđe. Vanju da prije, znači mene, Maju i Vanju. Jel znaš ti šta je mrtvo? Nemo mene vidiš. Sad ću objasniti. To je kad turiš ovako. Moj kolon ti podiže, pazi. Imaš 140 kila ovdje i 140 ovdje i šipku od 10 kila. To su 150 kila. 140 kila. Ovo je da je bio oko 300. Ajde, 290 i dva šapa To je po ono 5 što kila ovako 300. ovako kad uvatiš te i... I samo noto, do jajca. Nego, znači... A ne preko glavu. Sam ja Kinez onaj. Jako I šta si odio, dizao si 150 kila. 300. Ove ga dupe, Pa si čuo 2 Ajde, pa pet. 140 i šipka 10 pa 300 zajedno sa šapovi. Ne računam šapovi po 2,5 kila. Ne, Možda pogrešio, ga. nisam, hoću kažem. diferencijal. Onda stavimo šipke i one može. Ti to dizao ranije, ali crni dani. Pa te ne znam nešto pričam, šta si dizao? On je ostaje kod šapa. Ceo diferencijal od ajca. Da, eto to. Ma ozbiljno ljudi, bre. Kad dan pride. Pa sad ću mogu da vidim na sem. Nemoj da ideš i te posvetno iće na rampu. Gledu da ga ovaj diza. Neće, ga u dupe gleda. Božo, zovu te tamo. Ne verujem. Njega be ja. Ma, snimaj. Pazi snimat se. Što se od... A što? Snimi gasu malo da se vidi da i malo ljudi još. Je bolje da smo stola drinkeri neki. Drinkos. Pa ti. Drinkici. Što izmisliš to? Što je ljudima sad to zanimljivo? Pa ja da sam ja bi u glumci išao. Pa i da padaš ispod ostali. Od kupu. A nije toga. Smaljaš po pasu.